dalje stojim iza toga da si ti najbolji autor ovde i da je sve kako valja, da si ti super muzičar. Verovatno će i ja da letim zbog ovoga što sam rekio, što je okej, okay, ali da. Da vide koliko ćeš se cimati. Da, kad si dobro uradiš stvari koje trebaju, kad nisi dobro ne uradiš stvari koje trebaju. To je bilo danas. Ne znam ja. Možda sam preterao s ovim, izjavama, verovatno jesam, tako Luka? Nemam pojma. Ali ja mislim da si ti tu ispovezivao neke stvari koje ne moraju da budu povezane. Ono, per se, što bi rekli Englezi. Ja sam se da raspakala, misleći da izbaca, da li su joj poštene. Šta li ja kenjam više? Ej, ajde ovako. Kularske priče. Zato pitam da ne znam o čemu se radi. Aj, molim te, vrati se nazad kod njega, da ulazim u ženski WC i reci joj da mi niko ništa nije rekao. I još nešto. Molim vas, pustite me na miru sljedeća 42 sata, je li to u redu? Okej, Nema na osnovu čega. Hoćeš da uradiš ono što se... A moram da idem u ženske WC, ja? Ne, nego, pa ne možeš sad rekla pa porekla. Je li rekla ili nije rekla? Rezultati su joj okej. Ima, ja sam to rekao da... Daj bre ljudi, bre, skinite m***iće, bre, ste umobolni svi. Ko vam je m***iće? Brate, gledaj, oni su to pitali... Debil do debila, brate. E, se hranimo sad nečim, brate. I ono mi više ide na m***iće kao broz, brate. Znaš što ovo liči? Razumeš, tako da nemoj molim, verujem da nemoj zašto. Jedva čekam da izađeš sad. Jedva čekam, Jovanko, da postaću Irma, bre. Jel ti lakše sad? Šta mi je lakše, samo želim... Šta mi tenzijaš, ko je p***o Lukić, brate? Šta ja tebi tenzijam? Znaš koliko mi je bilo teško da je to saopštim, ti dolaziš tu da mi postavljaš intervjue, ne? Ljubo, te pitam, zato što devojka plače, čoveče. Ne, seri, izvini što plače, brate, šta da radim? Pa pitam samo... Da predstavljam da dišem da ona ne bi plakala i da ti meni ne bi tenzijala. Jovanko Brože! E, je li ona samo... Izvini, ali od... Postaću mina, brate. Što si takva? Samo sam te pitala šta si desila. Da li ti ličim na nekog ko nije dobronameran? Ne, zato te i pitam. Zašto mi onda tenzijaš? Prestani da me smarate tim. Rekao sam ju, lep, e tako, pobeg, da, najlakše, najlakše. Pa jesi rekao da se osim na miru? Ljudi, baterije. Najlakše tako, pa se svađaj s minom. Alo bre, ljudi. Nije nego ti govorim, samo želim da vidim šta se desa. Želiš? Pa onda učestvuj u tome. A ne rešila si problem, šta si ti? Lepe ti je, Zagorje zelenim, brate. Koju k***. Objasnio sam joj sve. Objasnio sam tebi sve. Šta hoćeš više od mene? Sam ja rekla nešto pod svega, otišla sam njoj da kažem da nema nikakvih problema da se smirim. To sam sad uradila, otišla do njej. I onda došla da pitaš mene da li ima nekih problema. Da opet ti smirim. Ne, to sam pitala pre toga. Da uzbudimo i mene i nju. Sad te nisam pitala ništa. Okej, hoćemo ujutru da se uzbudimo ponovo svi. Jesi sad zadovoljna, sve u redu. Sve u redu, svi su uznemireni, sve kako valja. Tirinu više. Šla u ovo sranje među ovim... Šta li se mešam kod... Nema pojma čemu se radi. Ja ti ništa ne... Ne, ona došla da pita, brate. Ona došla da pita, brate. Umesiš ne nokle, brate. Materica.